Mama! Di je ona roza košulja s onim palmama, ne mogu je naći. Kako misliš di je? Pa juče sam ju ispeglala, u ormaru ti je di uvijek. Al nema je ovdje, dosud se nema. Nemoj da ti ja dođem tamo i da ju nađem jer će bit belaja. E pa morat ćeš doći jer ja ovdje ne mogu to naći. A da pogledaš u tu ladicu tamo. Dobro, evo idem vidjet. Evo, nema ni ovdje, jednostavno nema. E pa baš idem ja vidjet. A šta je ovo? Šta je ovo, rekla sam? Kretenčino jedna. Joj, dobro Isuse, hvala.